želeo bih tu javnost da obavestim i sve Beograđane da ne brinu i da onog momenta kada cene postanu zvanične, kad sistem čitav zaživi, da ćemo mi kao grad ući u jednu vrstu i kampanje, obaveštavanja i gledat ćemo da budemo i u autobusima, i na autobuskim stanicama, i u medijima, i da pošaljemo na sve načine informaciju na osnovu koje bi ljudi znali prvo šta će sve da sadrži, novi sistem javnog prevoza, koje vrste olakšica će da im obezbedi, koliko će pojeftinjenje karata da bude i koji će tarifni sistem sada funkcioniše. Tako da ne brinu ljudi, sve ono što su slušali proteklih dana, na kraju će imati sublimirano na jednom mestu onog momenta kada, ako danas na Skupštini odbornici se odluče da ovlastimo, to javno preduzeće budu zaokružili i obavestili javnost. Ono što ste joj sada čuli jesu neke radne verzije i naši predlozi, moji predlozi, predlozi ljudi koji vode grad, ali naravno da će konačno da bude ono kada se bude usvojilo od strane javnog preduzeća, to jest nakon našeg davanja ovlašćenja, ukoliko danas bude bilo većine. Kao i ovaj prvi deo, vi znate da smo mi na prošloj Skupštini dali saglasnost o sporazumu raskidu ugovora. Nažalost, a ja mislim više na sreću, do toga nije došlo, jer vi se sećate da još u septembru, oktobru mesecu, kada prve neke sednice ovde, moj stav je bio i stav svih nas, da ono što je neophodno da konačno naplata i kontrola karata pređe u ruke Skupštine grada, to je gradske uprave, i da je potpuno nelogično, bez obzira iz kog je razloga to urađeno, tada nismo ulazili dublje u tu temu, nego samo smo dotle stigli da neko drugi naplaćuje i kontroliše karte, a onda nama da šalje ta pare, onda mi njemu da vraćamo i na tome smo se zadržali. Očekivao sam, ćemo relativno brzo tu da se dogovorimo, zato što su nam objasnili da je procenat naplate, to je da procenat koji oni uzimaju, da je to njima malo i da oni iz toga takođe su u gubitku i da to jedva čekaju da urade i to je tako išlo. To se odugovlačilo, odugovlačilo. Delovalo je pred prošlu Skupštinu da ćemo se dogovoriti zbog toga što, moram da priznam, ni ja, ni ljudi koji su se time bavili, verovatno kao i naši prethodnici, i zato time neću nikoga da optužujem, primetili ste da nikoga nisam konkretno optužio prethodnih gradskih uprava, jer sam i sam bio u zabludi par meseci, verujući da je to jedan sistem koji je ispravan, koji je svrsishodan, koji je efikasan, ali sam i sam potpao pod tu vrstu kampanje da to narod u stvari ne razume, neće da plaća i ne posluša narod, a sve drugo je savršeno.